Nastavljamo našu avanturu po beskonačnom prostranstvu koje se zove mozak, koji se smatra još uvek jednim ogromnim mikrouniverzumom koji treba tek istraživati, a nove rezultate očekujemo sa paralelno sa razvijanjem tehnologije i načina na koji možemo meriti procese u mozgu. Rekli smo da smo skoro poslednjih 10 godina stekli oko 70% sadašnjeg znanja o mozgu. Današnja tema će biti vezana za pojam pažnje i to je pojam koji praktično i nema definiciju. Postoje razne udžbeničke definicije, od onih, od Jamesove pre početka 20. veka, gde je rekao pažnja, svi znaju šta je pažnja, do savremenih definicija koja kaže niko ne zna šta je pažnja. Imamo tako dve suprotnosti. I zaista, što se više upoznajemo sa pojmom pažnje, to manje možemo da damo neki okvir kako bismo je odredili, jer definicija uvek stavlja nekakve okvire i određuje čak i pravac istraživanja. Meni se mnogo puta desilo, verovatno i vama, da krenete od kauča ili od stolice do frižidera sa nekom idejom i da onda otvorite frižider i da nemate pojma šta ćete tu, zašto ste došli i što uopšte hoćete da uzmete. Pre toga ste možda imali neku ideju i ta ideja je bila u fokusu vaše pažnje, ali onda se nešto desilo između što je uticalo interferentno na način promene prve ideje i uspostavljanje jednog slepila za ono za što smo prethodno imali određenu sliku u glavi i ta slika je bila definisana pojmom, taj pojam i ta slika je pokrenula našu motoriku ka određenom cilju, a se usput nešto desilo, pa onda gledamo u frižider belo i pitamo se šta ćemo mi ovde. Najdivniji primer koji ja znam je jedan moj prijatelj koji je krenuo kod svog prijatelja drugog na novo naselje i onda se osvestio u Bačkoj Palanci. Vozio je kola, bio šokiran činjenicom da se našao negde gde apsolutno nije hteo da ide. To nije njegov put za koji je razvio automatizam, jer poznato je da vozimo po automatizmu i da često tačke A, tačke B koje prelazimo tokom dana, prelazimo automatski. Dakle, autopilot je uključen, mi idemo tačke A do tačke B, nekad ne razmišljajući sa ovom putu, a često nismo ni svesni kuda smo prošli i šta se desilo, pa čak i šta smo videli usput. Što opet govori o nekoj interferenciji koja se desila u toku vožnje. Onda sam ga pitao, pa dobro, šta se to desilo da si krenuo tačku A, stigao si u tačku B, koja je 45 km, koja nije mali promašaj, pa kaže, bio sam tih dana opterećen problemima porodičnim koje sam imao i tako dalje, sa decom, suprugom i svim tim, i jednostavno je počeo da razmišlja o svemu tome i njegov fokus je, taj spotlight je bio na unutarnjim događanjima, odnosno na problemima koje je on imao, i to je bila dovoljno snažna draž da pretvori vožnju u automatsku vožnju. Što je problem sa automatskom vožnjom? Problem je, automatska vožnja je kao ruski rulet. Može da klikne, može da pukne. Jer u automatskoj vožnji vi apsolutno nemate pažnju nad onim što se dešava, jer je ona automatska. I opasnost svega toga je da se vama neko ispreči, bilo pešak, bilo drugi auto, i da stradate. I tu je sad igra verovatnoće. Šta će se desiti u toj automatskoj vožnji?
Tako da je u stvari čudo da nema više saobraćajnih nesreća s obzirom na mnoge distraktore koji utiču na vozača.